Evo, dosta je bilo opuštanja, sada idemo na ozbiljnije teme. Udruženje poslovnih žena EVE uz podršku ambasade Francuske realizuje projekat Mi znamo kako, kao projekat koji se zalaže za ravnopravnost između žena i muškaraca i svih vidova diskriminacije. Udruženje poslovnih žena EVE konkurisalo je za dodelu sredstava projektom Mi znamo kako, koji ima za cilj ostvarivanje sistemske podrške u jačanju pozicije žena na selu. Ovim povodom sa nama je Ljubica Marković, predstavnica, odnosno predsjednica Udruženja poslovnih žena EVE i Dragica Janković ispred Udruženja Kreativna Podgorina. Dobro jutro i dobro nam došle. Ljubice, evo više puta smo predstavljali Udruženje poslovnih žena EVE, vaš rad i to čime se bavite, ali evo voljela bih ovog puta nešto više o tom projektu Mi znamo kako. Kakav je projekat, šta mu je cilj, dokle se došlo? Udruženje poslovnih žena EVE već 11 godina realizuje svoje projektne aktivnosti, dakle jedna od naših dominantnih aktivnosti je aplikacija za raznorazne vrste projekata, pre svega one projekte koji jačaju poziciju žena, da li se radi o gradskim ili seoskim sredinama. Potpuno je jednako, nama su važni i jedne i druge i mi u našem članstvu imamo i jedne i druge. Negde još prošle godine smo shvatile da je podrška ženama na selu veoma bitna, jer malo je tu konkretnih aktivnosti koje mogu podržati ženu koja zaista nema radno vreme, nema radni dan, ona je sve u svojoj kući i na njoj su sve obaveze. Realizovali smo više projekata u ovoj oblasti i kada se pojavio poziv Francuske ambasade, koji je bio pomalo specifičan jer se oni zalažu za sve vrste jednakosti i eliminaciju svih vidova diskriminacije, uz pre svega jednu inicijativu Kreativne Podgorine udruženja iz Osečine i naše drugarice Dragice Janković, smo odlučile da napišemo jedan program koji bi bio inicijativni. Dakle, počeli smo od toga da damo jednu sistemsku podršku ženama na selu, ali da pokušamo da ovoga puta budemo konkretni i da negde kroz komunikaciju sa Francuskom ambasadom obezbedimo dalju podršku. Mi naše goste iz Francuske ambasade očekujemo na jesen, dakle negde u oktobru, novembru mesecu i mislimo da ćemo biti tada spremne da tražimo i nešto konkretno, što i jesu sve ove aktivnosti koje mi sada realizujemo na projektu. A sam projekat ima jednostavnu strukturu. Dakle, planirali smo jedno dve radionice koje će govoriti o proizvodnji i daljem razvoju te proizvodnje, dakle njenom internet marketingu i plasmanu i konačno jednoj zbirnoj konferenciji. Ali ono što nam je posebno važno da kroz projekat prepoznamo prave učesnice. Dakle, da se sada ovim projektom zalažemo za one proizvođačice koje imaju konkretan proizvod koji ćemo dalje pokušati da zajedničkim snagama plasiramo kroz udruženje koje smo već formirali, a to je Unija žena poljoprivrednica Srbije. Rekli ste žene koje već imaju proizvode. Šta je sa ženama koje tek treba da možda se bave nečim, koje razmišljaju o tome? Mi se nadamo da će zapravo uspeh onih koje već nešto rade, motivisati i one koje tek treba da sebe osnaže i da to što već rade negde definišu kao svoju ekonomsku snagu. Jer to i jeste cilj. Dakle, da budete ekonomski osnaženi i jaki, a onda ste i samostalni i ne možete da trpite ni jedan vid nasilja ili nekog drugog položaja koji vam ne odgovara u porodici i širem okruženju. Dragice, evo, koliko su ovakvi projekti značajni zaista za žene na selu? Ima li uopšte žena na selu zainteresovanih za ovakve samostalnu neku proizvodnju, da se bave nečim, a da to ne bude ona klasična proizvodnja sira i kajmaka koju prodaju na pijaci? Pa recimo pola-pola. Polovina je zainteresovana i da uči i da se nadograđuje. Druga polovina je više da sve bude
nekako skocka... Linija manjeg otpora, je li tako, ono kako se navika do sada. Dobro, ali ja sam odrasla u selu i vrlo dobro znam kakav je način života na jednom seoskom gazdinstvu. Mentalni sklop i ceo mentalitet našeg naroda je tako skockan iz razumljivih razloga. Da bi se neka žena pokrenula i da bi njen taj neki proizvod, nešto što je stvorila svojim rukama, dobio neki viši nivo, odnosno da može da od toga ima ekonomsku neku računicu. Potrebno je sa tim ženama pričati, upućivati ih. Prvo ih ohrabriti. Tako da razmišljaju na tu temu. Ne razmišljaju, nesigurne su. To je nešto što koristi njihova porodica, eventualno prijatelji. Ali verujte, šta sam ja zapazila, što je mene ovako... Mene je pokrenulo. U mom kraju poznajem više od 10 žena koje su izuzetno kreativne. Su to mlađe žene? Ima svih uzrasta. Znači, od 20 godina, čak i mlađe, pa do nekih žena koje već imaju 40-50 godina. Znači, svih godišnjih dobi. Svih uzrasta. Znate šta je još... Šta ste primetili? Tu sam vas prekinula. Pa uglavnom žene koje su recimo u nekom teškom materijalnom položaju. Nebitno da li su u bračnim vodama, da li su samohrane majke. Svima njima je nekako taj moment ih je pokrenuo da to što prave svojim rukama, da pronađu način da to unovče. Recimo imam jednu ženu koja... živi u jednom selu 20 km od Osečine, koja ima u svojoj bašti voće i povrće koje vi u ovom kraju teško možete i da nađete. I ona od svega toga pravi kompote koji nemaju... I organski, pretpostavljam, jedinstvenog jukusa. Organski proizvodi. To je nadmorska visina neka, možda od jedno 300-400 metara. To već... Koje selo, koja žena, evo, prilike možda neko ode da kupi proizvod? Selo je Carina, a žena se zove Jela Jeftić. Zatim imam jednu drugu ženicu u udruženju koja je kreativna na više načina. Gordana Vasić iz sela Tuđin, koja recimo od ostataka iz njive tih nekih biljnih pravi slike. Zatim pravi odličnu zimnicu koja je organska. U toj zimnici recimo nalazi se nešto što nema nigde. Mi smo prepoznali da u našem kraju ima mnogo biljke koja je iz porodice suncokreta, čiji koren je izuzetno ukusan, nalikuje džumbiru, čičoka se zove biljka. I isprobavale smo kako bi mogle da je sačuvamo i na kraju smo napravile od toga teglu sa kiselom čičokom, koja nije ni kisela, nego je ukus božanstven. Jede se kao salata? Ljubica je probala. Vjerujem da je izuzetno zdrava, da ste i to proučili. Osim što je ukusno, čičoka reguliše probleme sa dijabetesom. Izuzetno je dobra kod ljudi koji hoće malo da regulišu način ishrane, da im se metabolizam nekako našteluje, da se izbore sa gojažnjošću koja izaziva i ostalu problematiku u organizmu. Da, sve druge zdravstvene probleme nosi, jeste. A evo, htjela sam da vas pitam, dakle, ne samo ono klasično kako smo navikli da žena sa sela može da proizvede sir i kajmak i te neke mlečne proizvode. Dakle, vi se trudite da se one bave nekim još drugim kreativnim... Inovativnim, ajde da kažem, poslovima. Evo, upravo ovdje u studiju na stolu imamo jednu kutiju prepunu bočica sa uljima. To je nešto čime se vi bavite, ali tako? Šta je, o čemu je reč? Pa recimo, neki početci moji kreću od dana kad sam provodila vreme u šumi družeći se sa gljivama, pošto je naš kraj bogat sa više vrsta jestivih gljiva. Krenula sam da raspoznajem biljke, da ih donosim, da im tražim imena. I evo sad već ima jedno 4-5 godina od kad sam te biljke
izučila dobro, pronašla recepture i napravila... Ali ne samostalno, išli ste i na obuke neke, ili tako stručne, nije to samo... Išla sam na jednu vrstu obuke koja se zove Bachove kapi. To su ovi preparati u ovoj drvenoj kutiji i to je psihoterapija pomoću cvetova biljaka. Verujem da je mnogi... Vi ste napravili ulja od tog bilja? To su preparati koji se prave na bazi alkohola i to su tinkture, alkoholne tinkture, s tim što se oni prave tako što se potenciranjem na suncu, direktno na sunčevoj svetlosti, dobija ekstrakt biljke koja se kasnije čuva pomoću alkohola. Šta je specifično za Bachove kapi? To je metoda koja je stara nekih 80-ak i više godina, koja je potekla od jednog doktora Engleza, Edvarda Bacha. I on je u stvari, ja to volim da zovem spaljeni brodovi, došao je trenutak u njegovom životu kad mu je proglašena dijagnoza kancera, već u nekom stadijumu kad nije bilo pomoći. Kolege, doktori su mu dali 3 mjeseca života. Jedino što mu je preostalo je bilo da se vrati u prirodu, da bi eventualno u prirodi pronašao neki put koji bi mu otvorio izlečenje. Pošto je inače bio neko ko je mnogo vremena provodio u prirodi, šta se desilo? Posle kratkog vremena, jer je već raspoznavao biljke i pratio kako one žive i kako opstaju, izabrao je 3 vrste cvetova i napravio od njih esencije na najjednostavniji mogući način, iskoristio za sebe. Prošlo je 6 mjeseci. Nastavio je i dalje da istražuje, da posmatra biljke, gdje rastu, kakvog su oblika, kako opstaju, kako izgledaju u određenim godišnjim dobima. I napravio je komplet od 38 cvetova ili pupoljaka sa kojima se balansiraju sva emotivna i mentalna stanja ljudska, a u cilju da se neguje pozitivan taj neki pozitiva u čovekovoj psihi, da se neguju ta neka dobra osjećanja i dobre osobine. Dobro. To je evo interesantno. Dakle, nešto čime se vi bavite. Koliko su uopšte žene zainteresovane na selu za priključivanje ovakvim projektima? Verujte da u Osečini... Projektima kao što je ovaj. U Osečini postoji otprilike negde od 10 do 20 žena koje su već nekih, možda kad bi se u procentima izrazili, već 80% su zagrejane da nešto menjaju u svojem životu, da naprave neke iskorake. Rekla sam za ove 2 ženice, ima tu još žena koje... A koliko je realno da zaista te žene kud imaju već želju zaista i naprave taj korak? Mislim, kakva tu njima sad zaista pomoć treba? Da li je moguće da je dobiju u vašem udruženju? Je li to samo ta sad neka edukativna pomoć ili to je finansijska ili šta je to što nedostaje? Sve vrste pomoći. I edukativna i finansijska. Potrebna im je i moralna podrška. Potrebno je da one shvate da taj njihov proizvod vredi, da je on da ima svoje tržište. Da on ima svoje tržište. A rekli ste da je ovo mentalni sklop na selu onako specifičan. Koliko ih porodice podržavaju u tako nečemu ili to već u napredi? Znate kako, neke žene su se izborile da imaju podršku na ovaj ili na onaj način. Neke su se izborile malo manje, a neke se i ne trude da se izbore. I možda će Ljubica bolje objasniti. Da, Ljubice, koje su vaše moći da tim ženama zaista pomognete ako već imaju volju? Mi smo evo kroz vrlo zanimljivu radionicu u Osečini gdje smo pokušali da govorimo o proizvodima koji bi možda mogli da budu neki osnov osamostaljivanja žena na selu. Da, nekad ideja dobra pomoć. Imali jedno vrlo zanimljivo iskustvo koje su nam prezentovali naši saradnici i konsultanti iz Beograda koji su boravili u Austriji i preneli nam iskustvo jednog malog gradića koji se bavi proizvodnjom
Kajsija i gde je Kajsija glavni proizvod i gde su oni, na primjer, dali jednu dobru ideju. Kaže, kad uđete u taj gradić, prvo što vidite, to je jedan veliki bilbord na kome je nacrtana Kajsija i onda Streljice, šta sve od te Kajsije može da se dobije, kada su njena svojstva. To je prosto primenljivo za Osečinu, znači šljiva je glavni proizvod i dajte da vidimo kako ona utiče, šta radi i šta od sve od nje može da se dobije. Ti proizvodi nimalo nisu jeftini, ali oni su prošli kroz ovu fazu koju Dragica kaže. Pre svega osmišljavanja da to bude jedan proizvod finalni i dobro upakovan i da onda kroz razne vidove pre svega ovog internet marketinga bude dobro plasiran kod kupca. Mi smo vidjeli našu knedlu sa šljivama, baš smo poredili, koja tamo košta upakovane dve knedle 50 dinara, možete zamisliti. A dve knedle sa kajsijama u toj istoj Austriji košta 11 eura. Znači tu treba poraditi da negde nađemo sistem. Da li je to sada ta internet prodavnica koju bi razvila ova Unija žena poljoprivrednica Srbije. A to bi bio neki cilj da napravite internet prodavnicu da preko interneta plasirate proizvode. Pa da one plasiraju svoje proizvode. Što kaže Dragica malo pre u razgovoru, kad ona plasira svoj proizvod i kada joj se samo javi pošalji, a posle toga stigne novac, ona će se lako izboriti za svoju ekonomsku samostalnost. Jer će neko početi da ceni to što ona radi. Znači nije to potpuno besmislena stvar koju ona svakodnevno radi. E tu je, vi nastupate, pretpostavljam, u formiranju te internet prodavnice ili kako? Ko sad ima daje podršku na tom planu? Nismo zapravo išli malo i dalje. Koji su to potencijali ovog kraja? Ako je to ovog puta Osečina, koja je naš partner, tu ima zaista bogatstvo lekovitog bilja, bogatstvo voća koje može da se pretvori u određene proizvode. Mi uključujemo i sva ostala područja Kolubarskog okruga, gde ćemo vjerojatno doći do nekih drugih proizvoda. Ali je vrlo važno pre svega da imamo cilj. Znači, hoćemo da izdvojimo 3 ili 4 proizvoda koja su noseća u ovom projektu. Je li to lekovito bilje, jesu li to proizvodi od šljive i šta je to možda treće, što ćemo zajedno sa našim drugim partnerima brendirati, uraditi i reći, e, to je sada lekovito bilje, to, to i to, ovo su proizvodi od šljive, ovo su proizvodi sljedeći. Znači, ajde da ih plasiramo i da ih kroz sve vidove korekcije da sve prođu. Jer zato imate tu i jedan, imali smo mi deo predavanja koji se odnosio na zakonsku regulativu koja zahteva od proizvođača određene uslove i sertifikate. Da, sad tu moraju biti zadovoljeni svi standardi. Ali se i sistem prilagodio. Znači, nije to da poljoprivredno gazdinstvo mora imati HACCP, ono ga ima u ograničenom obliku i mora zadovoljiti neke uslove. Ali je činjenica da kada pogledate... Je li to skupo da se zadovolje ti uslovi sada? Nije skupo. Mi smo tu sada imali čak i ponudu našeg kolege, našeg partnera dugogodišnjeg iz projekata Quality Asi Šapca je javno rekao onome ko se opredeli u ovom projektu da uradi ograničeni HACCP, radim besplatno. Znači imamo i prijatelje udruženja. Što znači to ograničeni HACCP? To je spisak određenih pravila i uslova koje jedno poljoprivredno gazdinstvo mora da ispuni da bi imalo tu proizvodnu. Što se tiče higijene, što se tiče određenih zdravstvenih promera, pakovanja, načina kako se dolazi do fina. A šta bi one dobili besplatno u stvari? Celokupnu dokumentaciju i sertifikaciju. I sertifikat, jeste. Dobro. Dragice, šta je u vašem životu uopšte promenilo? Je li pomerilo nešto ovaj... Pa ne samo ovaj projekat, vi ste tu zajedno kroz više projekata, da kažem, evo. Pa recimo da smo se mi prepoznale. To pretpostavljam da je, nismo se sigurno srele slučajno. To su neke, danas se to zove popularno vibracije koje su nas sastavile. Šta se promenilo? Neki početni moj cilj je bio da radim ono što volim. To je bio početak. To sam radila recimo 5%, 10% u nekim proteklim godinama. Sad je već to prešlo u 30% i 40% da bi prešlo i da bude 100% da mi to bude da radim ono što volim i da od toga živim. Pričam i o drugom delu mojih aktivnosti. Ove tinkture ispred Bahovi kapi, to su tinkture od moje drugarice Katice Zarić. Jednim delom su i moje.
To su pravi oni travarski proizvodi gde se uđe u prirodu, obere se samoniklo bilje kojeg ima u izobilju, sirovina koju niti zalivaš, niti gajiš, niti se brineš o njoj, a ona ti daje ti lekove, daje ti pomoć za zdravlje u najprirodnijem mogućem obliku i jednostavno je napraviti. A možda se živi od toga? Ili bar da bude određena finansijska pomoć u budžetu? Imam dodatne prihode od toga. Nekih 30% mojih prihoda sadašnjih je od toga. Ali idem ka tome da prikupim sve dozvole, da prikupim... Za sada je sve i u povoju, ili tako? Tako je, to je sve u povoju, ali neću odustati. To je najvažnije, je li tako? Ljubice, hoće li ovaj projekat biti održiv, samoodrživ nakon isteka ili koji su neki dalji planovi, neki drugi projekti? Da li će biti nastavak, da kažemo, priče ili nešto potpuno novo? Naš projekat ima još jednu radionicu koja se odnosi na internet marketing, dakle tu finalizaciju formiranja jednog sajta internet prodavnice na kojima ćemo obraditi onoliko proizvoda koliko budemo definisali kroz ovu saradnju sa poljoprivrednicima i konačno ćemo negde pokušati da donatora motivišemo da nastavimo ovaj zajednički projekat kroz pre svega razmenu iskustava. Očekujemo da ćemo čuti kakva su to iskustva. Možda je Francuska na drugi način podržala žene poljoprivrednice i uspela u tome. I eventualno da možda obezbedimo i razmenu iskustava žena sa našeg područja i žena iz Francuske, što mislimo da je jako dobro i da će nam negde otvoriti vrata da vidimo da nismo usamljeni, da naši problemi nisu samo naši problemi, ali da samo neko drugi mnogo organizovanije i na neki način pametnije rešava taj problem. Da to nije uvek jedna teška borba i sukobljavanje da bi se nešto postiglo, nego se može dokazati da je to zaista korisno, da mi ne pravimo samo taj sir i kajmak i kuvamo džem, nego da postoje žene koje kreativno rade, koje imaju svoje inovativne proizvode koji mogu biti interesantni na tržištu. Evo, ja se nadam da smo dovoljno predstavile i projekat što se tiče ovog projekta. Šta nas očekuje u nekom narednom periodu? Gde mogu da vas kontaktiraju i uopšte ove sve žene koje su do sada nešto postigli i uradili? Evo, kako da dođemo do njihovih proizvoda dok ne bude ta prodavnica? Dobro, naše udruženje blisko sarađuje sa Fakultetom pravnih i zdravstvenih, odnosno poslovnih i zdravstvenih nauka i ja sam tamo, svi me znaju i uvek sam otvorena za saradnju. Dragica je u Osečini i nju možete uvek kontaktirati, ona je uvek spremna da sve dogovore. To je još uvek putem ovih društvenih mreža ili imate možda neki sajt na internetu? Mene mogu kontaktirati na broj telefona 069-5237-120 i na mail lekoviteikebane@gmail.com. Zatim na stranici Lekovite ikebane iz Podgorine, na Facebook stranici. Biću otvorena da svakome izađem u susret koliko je moć. I što se tiče vašeg dela posla, ali i da uputite i na ove žene o kojima smo pričali. Na konkretne adrese, oni koji su zainteresovani možda za neke od ovih proizvoda. A svakako i da se mogu prijaviti žene koje su zainteresovane da se uključe u vaš neki rad. Mi otvorenog srca pozivamo žene da izdvoje vreme, jer uvek je problem prisustva na ovakvim radionicama. Treba odvojiti sat, dva, tri, koliko ta radionica traje. Ali kada se dođe na radionicu, onda je korist zaista nemerljiva. Mi smo voljele da je na ovoj radionici bilo i više žena koje su tu bile, muvale su se, nešto su radile, ali nisu došle da čuju ono što je vrlo karakteristično i što je dobro da čuju, jer verovatno bi izašle mnogo jače. A to je ono što ne veruju dovoljno u sebe i nemaju tu neku inicijalnu, da kažem, kapislu, tu neku pokretačku, prvu ideju, misao da veruju u sebe. To je problem da čovjek mora da veruje u sebe i da traži odgovore na pitanje i da traži rješenja za svoje probleme. Ne mogu svi problemi biti rešeni, niti niko ne nudi gotova rešenja. Ali ako se zajednički potrudimo, eto, to su bili
zaista ljudi i konsultanti sa kojima mi sarađujemo više od 10 godina. I svako od njih je otvorenog srca ponudio svoju pomoć i podršku. Svako je od žena koja uđe u projekat. Samo je treba iskoristiti. Samo treba iskoristiti. Znate kako, ako smem da se nadovežem. Može. Recimo na ovaj konferenciji žena posle 8. marta ovdje u Valjevu, vi ste to ispratili, ja sam tada ostvarila kontakt sa jednom ženom koja mi je kasnije mi je puno pomogla. Ja nju ne bi nikad srela i nikad ona mene ne bi našla, niti bi videla šta ja radim. Pozvala me, napravile smo dobru saradnju, obe smo imale od toga neke benefite. I nastavit ćemo saradnju. Znači, te radionice i te konferencije žena ili u kakvom god da su obliku druženja, otvaraju nove kontakte, nove vidike. Nije nimalo, kako da kažem, mnogo to vreme od sat, dva, tri koje se upotrebi za neke druge poslove, ako se upotrebi na takav način, benefiti su mnogo veliki, verujte. Veći nego ono što su radile. Hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, verujem da smo predstavile projekat na pravi način i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vama. Pozdravljam sve učesnice na sljedeću radionicu negde u oktobru mesecu, internet marketing. Vidimo se, naravno.